Pozdrav ljudi! Ovom prilikom bih hteo još jednom da vam se zahvalim. Kao što već znate, ovaj kanal je prešao preko 1000 pratilaca, za šta sam vam ja i veoma zahvalan. Nadam se da vam se svidela ova sinhronizacija što smo napravili kao specijal povodom 1000 pratilaca. Sad, volio bih da vam dam neki, ajde kažem, update šta se dešava sa kanalom, to jest šta se dešava generalno. Pre svega bih hteo da kažem da sam postao deo tima novog YouTube serijala pod nazivom Kutak uspomena. Na tom kanalu možete vidjeti intervjue sa našim sinhronizatorima koji su radili sinhronizacije za crtane filmove uz koje smo mi svi odrastali. Link će biti u opisu ovog videa za taj kanal i ja vam toplo preporučujem da odete i da ga pogledate. Takođe, hteo bih da dodam da sam angažovan za još jedan YouTube kanal koji, neću da pričam još mnogo o njemu, zato što još uvijek nije, tehnički ne postoji. Jedino ću da kažem da će se radi o reakcijama i u pitanju je muzika. Sad, ako vi znate čime se bavim još pored snimanja YouTube video snimaka, znaćete da sam u bendu i da sviram i znaćete otprilike koju vrstu muzike da očekujete. U pitanju je specifična vrsta muzike, ali za sad toliko o tome. Sad, s obzirom da sam angažovan još na 2 projekta sa strane, neko bi se upitao jel to znači da ovaj projekat prestaje, to ovaj kanal prestaje da radi. Zašto bi to uradio? Jel da? Pre svega, volio bi da odgovorim na jedno pitanje koje se konstantno postavlja. Kad će nova epizoda? Kad će nova epizoda? Kad će nova epizoda? Kratak odgovor, bit će. Sad, duži odgovor je malo komplikovaniji. Za sad reći ću toliko, sad da ne ulazim previše u detalja šta, gde, kako. Inicijalna ideja je bila da se napiše skripta za celu drugu sezonu do zime, do januara recimo, i onda da se naprave pripreme, da se na proleće krene sa snimanjem i onda da se već rade na epizodama. Što se naravno nije desilo, zato što svašta se nešto izdešavalo usput i sve i da smo uspjeli da napišemo skriptu sad je došla korona i nismo mogli da snimamo. Sad, za vreme korone ja sam napravio kompletnu reviziju, prešao sam kompletnu skriptu i malo sam neke stvari, nisam bio zadovoljan kojim putem je krenulo i tehnički sam manje više sve obrisao i krenuo pišem od početka. Jebi ga. Ali u suštini sve što sam mogao da iskoristim, što je već bilo napisano, sam iskoristio, jel da? Što znači da nije baš od nula pisano, tako da to je dodatna stvar koja je produžila proces. Sad, zašto sam to uradio? Prosto, kao što sam rekao, nije mi se svidelo način na koji je krenulo, pošto generalna ideja je bila da se napravi konceptualna sezona od početka do kraja i da bude neka priča. Sad, prva skripta je bila previše fokusirana na priču, a premalo na igre. Tako da sam ja uzeo, napravio sam drugačiji okvir za celu drugu sezonu i sad je veći akcenat na igrama nego na priče, ali i dalje će biti priča i dalje će se pojavljivati razne reinkarnacije Pere. Sad neću uopšte da vam otkrivam šta će se dešava u drugoj sezoni, to ćete morati da sačekate, da vidite, ali ću da molim za malo strpljenja, pošto, kažem, inicijalno se produžio taj, neću da kažem rok, ali produžili su se datumi koji sam ja prvobitno zamislio da će biti. Sad, kad će da bude, ne znam, da li će biti ove godine, jako teško. Znači, ne smem da obećam da će biti ove godine nove epizode Igre iz davnina. Ja se iskreno nadam da će biti sledeće godine. Dobra stvar u celoj priči je to što najverovatnije ćemo imati, ajde kažem, studio gde ćemo moći da snimamo, tako da mnoge stvari će biti mnogo lakše, mnogo brže određene i mnogo bolje, praktično, jel da? Tako da sledeća sezona se neće snimati u ovom stanu malom koji je zagušljiv, koji je topao, gde malo pa neko se dere, neko prolazi sa jugom i tako dalje. Biće dosta izolovanije.
i dosta manje problema ćemo imati sa takvim stvarima. I kao što sam rekao, cela sezona će se snimati odjednom, što znači sve kadrove za sve epizode ćemo snimati od početka do kraja i tek onda ćemo da uzmemo da radimo edit i onda će da izlaze epizode jedna po jedna. Naravno, sad to ne može sve odjednom da se uradi, radit će se na određene načine, ali to sad u suštini nije ni bitno kako ćemo mi to da odradimo. Da, i ja jedva čekam da izađu nove epizode Igre iz davnina, pošto znam šta će da bude i znam da će biti dobro. I znam da će vam se svideti, naravno. Ja sam uzbuđen da kad će izaći nova epizoda, tako da u suštini mogu ja da odem na svoj snimak i da napišem komentar kad će nova epizoda. Tako da u suštini u istom smo sosu, tako da molim vas, samo vas molim za malo strpljenja i verujte mi, isplatit će se. Toliko sad mogu da kažem, a za to vreme, kao što i možete pretpostaviti, i dalje ćemo da pravimo drevne piksele, i dalje će ići top liste, i ako vi imate nešto, neki predlog, što može za veoma kratko vremena da se uradi i što bi možda bilo zanimljivo da bude na ovom kanalu, slobodno napišite komentar i ako procenim da može, ako nije strašno da se napravi, napravit ću, naravno. Tako da u suštini manje više to bi bilo to. Znam, malo je dugo čekanje i malo se mnogim ljudima ovo neće svideti, ali bože moj, šta je tu je. Ovo nije moj posao jedini koji, to ne živim ja od ovoga. Samo toliko morate shvatiti da postoje druge stvari u mom životu koje moram da rešavam, koje moram da radim i neke su možda zabavne, neke možda nisu, ali sve oduzima vreme i sve treba nekako uklopiti. Tako da na kraju krajeva malo strpljenja i bit će nove epizode, sigurno, to vam obećavam. Šta bi vam dalje rekao nego ostavite like, podelite ovaj snimak, podelite sve moje snimkove koje imate, podelite svojim prijateljima i drugovima i kome god vam padne na pamet. Da, ako se niste prijavili, prijavite se na moj kanal i recite i drugima, a u međuvremenu idite posetite novi YouTube serijal Kutak uspomena, gde možete pogledati zanimljive intervjue sa našim sinhronizatorima. Što se tiče drugog YouTube kanala, bit ćete obavešteni i preko YouTube kanala i preko Facebook stranice. Ako niste lajkovali Facebook stranicu, imate dole link ka tome i na kraju krajeva manje više svi linkovi su dole u opisu ovog videa. I to je to u suštini. Vidimo se sljedeći put. Ćao!